Srpski Twitter je onaj Krstić, onaj mentol, razumiješ to? Da, je to je srpski Twitter, da krle, da. Ne, srpski Twitter je jeziv sam po sebi. Znači ono kao... Twitter je jeziv sam Twitter je, a da, a srpski Twitter je... Srpski Twitter je Elena Krunić kače sliku svoje pičke, da. Da, da dobro, to imaš toga. Ja ne znam da li možeš... Ima. Necenzurisan je, ali zatvori i klikneš. I klikneš da ti otvori i vidiš sliku pičke.